Na listi Demokratske stranke za parlamentarne izbore na sedmom je mestu i najbolje je pozicionirani kandidat sa juga Srbije. Od 2000. do 2004. godine bio je gradonačelnik Niša. Bio je i potpredsednik DS-a, trenutno je predsednik izvršnog odbora te stranke. Naš gost danas, gospodin Goran Ćirić. Gospodine Ćiriću, pre svega, dobrodošli u studio Južnih vesti. Koalicija okupljena oko DS-a predala je izbornu listu u Nišu. Vi ste tu bili kao podrška. Da li to znači da imate velika očekivanja od te koalicije? Da, imam zaista velika očekivanja, pre svega znajući te ljude koji su na toj listi i znajući predstavnike stranaka koji su shvatili da je neophodno udružiti sve one stranke, sve one ljude, pojedince koji su nešto ostavili u ovom gradu i koji su uradili nešto za grad Niš. Grad Niš je u ovom trenutku zaista nezavidnoj poziciji, kao i mnogi gradovi u Srbiji, ali čini mi se da grad Niš i po onome što stiže kao vest iz grada, prednjači u dezorganizaciji, u bezidejnosti i mislim da je potrebno dati priliku ljudima koji su nešto uradili za ovaj grad. Svako nosi i svoje vrline i svoje mane, ali mislim da to treba da bude merilo, jer kada pogledamo ove rezultate lokalne vlasti u Nišu u poslednje 4 godine, evo, prošle su 4 godine, zaista sa najboljom namjerom ne možemo se setiti nečega što je urađeno, nečega što je kapitalno. Mislim da su prokockali svoju šansu i da je potrebno dati priliku pre svega ljudima koji imaju sopstvene reference i koji imaju svoj profesionalni rezultat. Čime mislite da će ta koalicija pridobiti poverenje? Pa pre svega tim iskustvom. Iskustvom ljudi koji su dugo na političkoj sceni, mnogi kažu da, mnogi su predugo na političkoj sceni, ali je iskustvo očigledno potrebno. Ali je tu i puno mladih ljudi, novih ljudi koji svojom energijom treba da daju i zanove tu energiju, pre svega u kombinaciji onoga što se često govori u sportskom rečniku, kaže kombinacija iskustva i mladosti. I to jeste potrebno za grad, ali je pre svega potrebno napraviti tu atmosferu ozbiljnijeg političkog uticaja na nivou grada. Jer mi, nažalost, vidimo i to da bez političkog uticaja ljudi u vrhu lokalne vlasti nema ozbiljnih rešenja za sam grad. Dakle, mnogi od nas koji su nosili odgovornost za ovaj grad kroz protekle godine su donosili nešto projekata iz republičkog budžeta, podizali taj budžet, recimo od 2000. godine kada je budžet iznosio 10 miliona evra, to bi sadašnja protivvrednost bila, grad je isti, od nekih 120 miliona dinara, dakle, prosto nezamisliva, u stvari milijardu i 200 miliona dinara, bilo bi nezamislivo da grad funkcioniše. Mi smo za 3 godine taj budžet ušestostručili, od 10 miliona na 60 miliona evra, koliki je i, evo, poslednje godine, dakle, on stoji posle 2003. godine, otprilike stoji na tom nivou. Da biste uspeli da uradite neke dobre stvari za grad, prvo treba konsolidovati budžet. Mi znamo da se gradska vlast zadužuje besomučno. Kako komentarišete i česte blokade računa grada? Mislim, bili ste na tom mestu, znate kako sve to funkcioniše. Šta mislite da je razlog? Ko je vaš komentar? Pa ja mislim da je razlog zaista bezidejnost i potpuna dezorganizacija. Stanje javnih sistema koje prave gubitke, ogromni problemi u javnim komunalnim preduzećima, što ugrožava kvalitet života ljudi, jer mi prečesto, čini mi se, govorimo upravo o tome, o stanju budžeta, o budžetskom deficitu, o brutodruštvenom proizvodu, o javnom dugu. Neophodne su te makroekonomski pogledi na ekonomsku situaciju u zemlji, ali je najbitnije da govorimo, a šta to znači za konkretne ljude, za sve nas koji živu u ovom gradu. Dakle, ako je Medijana u gubicima, ako je Gorica u gubicima, ako imaju probleme funkcionisanja, ako ne isplaćuju zarade radnicima, bit će demotivisani, neće redovno iznositi smeće, neće održavati ovaj grad. Raste problem čistoće u gradu, raste problem održanja zdravstva nas pojedinaca. Vodovod mora da funkcioniše na kvalitetan način, toplana mora da funkcioniše na kvalitetan način da bismo imali isporuku toplotne energije na najkvalitetniji način. Vidimo nezadovoljne građane koji se bune zbog neefikasnog poslovanja toplane. Dakle, ovde se odvija život i u lokalnim samoupravama je neophodno uspostaviti tu vrstu odgovornosti, pre svega na nivou komunalnih sistema koji prave ogromne gubitke, stabilizovati budžet i ne trošiti novac na nepotrebne stvari, neefikasno, i
iz toga može da proizađe, znači, sa novim ulaganjima, sa podizanjem i te poreske osnovice i prihoda novih... Šta vi vidite, recimo, kao neke nepotrebne troškove koje je vlast imala? Recimo. Pa najveći nepotrebni troškovi su ogromna administracija i neefikasna. Dakle, ukoliko bi ona davala proizvod, ukoliko bi gradska uprava uspevala da podstakne lokalni ekonomski razvoj, pa bismo imali nove prihode u budžetu, ukoliko bi taj budžet rastao, rekli smo 60 miliona sa nekih 7-8 milijardi, pa da to poraste na 15 milijardi, gde bi bilo prostora za nove investicije, onda bi to imalo smisla. Na ovaj način to zaista ne može da funkcioniše. Kažete ogromna administracija, ali da li to znači da, recimo, ukoliko bi ova koalicija okupljena oko DS-a došla na vlast u Nišu, da bi to značilo i otkaze u javnim preduzećima i uopšte upravama grada? Pre svega treba snimiti tu situaciju i prosto jasno... Dugo se priča o tome, prosto, zato... Pa dugo se priča, ali očigledno da je bilo upošljavanja, evo to smo videli, na nivou države 50.000, ajmo govorimo o Srbiji, nije to samo Niš, 50.000 uglavnom partijski upošljenih ljudi iz aktuelne koalicije i pre svega vladajuće stranke. To isto se dešava u Nišu. Mislim da je vrlo bitno, pošto se najavljuju racionalizacija, a svakako racionalizacija treba da bude, jer to i ministarka državne uprave i lokalne samouprave najavljuje i sam premijer. Racionalizacija treba da bude, ali mi se zalažemo za to da racionalizacija krene upravo od onih koji su poslednji došli. Upravo tih partijskih ljudi koji su poslednji došli i tim redom. Iz koje god stranke bili, tim redom. Ako si poslednji došao, prvi ćeš i osetiti taj proces racionalizacije. Na ovaj način se zastrašuju mnogi ljudi koji su dugo u tim sistemima, nepotrebno, a koji imaju ogromna iskustva, pružili su ogromno znanje da bi ti sistemi rasli i sad oni mogu da budu upravo ta meta. Zbog toga se zalažemo da za racionalizaciju, ali na taj način da oni koji su poslednji ušli, prvi izađu iz tih sistema. A da li to znači da možete, uslovno rečeno, da obećate da neće biti partijskog zapošljavanja, u smislu da neće kadrovi DS-a i vaših koalicijnih partnera ući u javna preduzeća ukoliko, recimo, osvojite vlast? To svaki odgovoran čovek mora da obeća i mora da jasno kaže. I mislim da je to vrlo važno u ovom trenutku, jer treba stabilizovati rad svih javnih preduzeća i ja mogu sada da govorim to na nivou države Srbije. Jer ja se nisam kandidovao u gradu, ali mogu da dam i neke primere. Mogu da dam i neke primere. Od 2000. godine, ova atmosfera, ja sam jučer razgovarao sa ljudima, osjećajući atmosferu kod prede liste Niš, moj grad. Dakle, ovo podsjeća na atmosferu 96. godine. Dakle, okupili su se ljudi koji međusobno imaju svojih razlika, ali su se okupili oko toga da zaista nešto mora da se uradi dobro za grad. I ovo treba da bude poziv i svim pojedincima koji žele dobro svom gradu i onima koji nisu politički opredeljeni. Ali sa jasnom svesti da treba prvo racionalizovati i stabilizovati budžet grada, da treba ozdraviti taj javni sektor i javna preduzeća u Nišu. A hteo sam da kažem taj primer. 2000. godine su sva javna preduzeća od 2000. do 2004. godine su bila pozitivna. Sem Toplane u jednoj godini, zbog velikih potraživanja i dugovanja, ali u konsolidovanom bilansu je bila pozitivna. Dakle, evo sada dolazimo do situacije da se javna preduzeća, što je bilo nezamislivo, zadužuju da bi održala tekuću likvidnost. Podižu kredite i unapred troše neka sredstva i neko će naredne 2017. godine morati da vraća 2 milijarde nekog kredita, što će apsolutno ugroziti kvalitet života u Nišu. Pa mi vidimo sada, i to ne treba zloupotrebljavati, ali upravo je to cilj, razmišljati o svakom pojedincu, jer se ta nebriga o budžetu, nebriga o stanju u komunalnim sistemima, onda odražava tako što čopori pasa napadnu ženu pre dva dana, a evo sinoć i devojku kod starog groblja, i ta bezidejnost i to da se ništa ne preduzima kod bilo kog problema u gradu, u stvari pokazuje stanje, opšte stanje u samom gradu. Da se vratimo na izbore i te dogovore oko koalicija. Na republičkom nivou DS je sa Novom Srbijom i Pokretom zajedno za Srbiju. Međutim, to nije slučaj na lokalu. Zbog čega je to tako i da li misle će to generalno zbuniti glasače, mislim na glasače u Nišu konkretno? Pa ja mislim da, ajmo sada,
Mislim da je važno, naravno, govoriti o konstrukciji koalicija i tom nastupu, i tačno je. Mi imamo republičku listu za pravednu Srbiju sa jasnim pozivom i sloganom živeti normalno, živeti sada. Dakle, ne u obećanjima, ne u futuru, ne za 5 godina, ne za 10 godina, jer mi verujemo da je moguće živeti normalno i živeti sad sa dostojanstvom i boreći se za pravedniju Srbiju, za pravednu Srbiju. Dakle, mi smo se na republičkom nivou okupili na taj način. Znate da je bilo razgovora o jednoj ili više kolona. Mislim da kao odgovorni ljudi treba da nađemo i tražili smo načina da uspostavimo taj pristup ovim izborima, tako što će najveći broj građana izaći na izbore, jer je sada važno da se podigne izlaznost i da građani stvarno uzmu sudbinu u svoje ruke i odlučuju o tome kako će živeti i kojim ljudima će poveriti poverenje. Mislim da je to bila odlučujuća odluka na republičkom nivou u toj konstrukciji koalicije. Sa druge strane, svi lokalni odbori su imali prostora da odlučuju, naravno u skladu sa generalnom politikom demokratske stranke, sada govorimo o demokratskoj stranci, i naravno u gradu Nišu se otvorila ta mogućnost i razgovori sa ljudima koji su bili spremni i sa demokratske stranke i ovde u Nišu razgovarali i sa SDS-om i sa Narodnim pokretom Srbija i sa Zajedno za Srbiju i sa Novom strankom i sa Reformističkom strankom i sa mnogim drugim strankama. Ovde je uspostavljena koalicija, dakle videli ste, s 4 stranke i sa LDP-om, koga nismo pomenuli, Demokratska stranka, SDS, NPS i LDP, i ja mislim da je to zaista pobednička koalicija, ljudi koji mogu zajedno, koji su našli i jedan zajednički imenitelj i dogovorili se oko programa za razvoj grada Niša. To je meni sasvim logično, jer nama nije bio cilj da unificiramo svaki grad, jer u svakom gradu u Srbiji je različita politička scena, pa i pojedinačni odnosi, i to je ono što smo poštovali u Demokratskoj stranci. A kako komentarišete, mislim, dobro, to jeste da prosto su oni imali na sebi slobodu da odluče sa kim hoće ili neće na lokalu da se udruže, ali dugo se govorilo u takozvanoj ujedinjenoj niškoj opoziciji, čak i pre nego da izbori budu raspisani, međutim to se nekako raspalo. Šta mislite da je razlog tome? Da li bi bili uspešniji da su sve stranke opozicije bile ujedinjene ovde u Nišu? Pa, mislim da, ajde sada, moguće je da to interesuje građane Niša i naravno da ću vam odgovoriti na to pitanje. Dugi spisak stranaka koje se predstavljaju opozicijom je nešto što izgleda drugačije na papiru nego u realnosti, na terenu, sa snagom infrastrukture, sa organizacijom na lokalnom nivou. Nema svih stranaka koje vidimo na nacionalnom nivou u lokalnim odborima. Imate 175 gradova u Srbiji i nema svih tih stranaka koje su i u opoziciji, pa i oni koje su na vlasti, nemaju svoje organizacije u tim gradovima. Tako da je ovo logično rešenje. Ali mislim da ljudi u Nišu treba više da interesuje, a šta je to proizvod i šta ti ljudi treba da daju i ta koalicija treba da reši ovde u gradu. I mislim da su teme, evo, juče je bila tema sa predaje liste, da li je ovlašćeni za predaju liste poneo ličnu kartu ili ne, da li se kasnilo 5 minuta, 10 minuta na predaju te liste, a malo govorimo o tome u kakvom nam je stanju školstvo u Nišu, sa blokadama škola, u kakvom stanju su komunalni sistemi, u kakvom je stanju budžet, na koji način se grad bori za to da zadrži status regionalnog centra, što je neophodno uraditi u gradu, koji je gubio u ove protekle 4 godine uticajne regionalne institucije, pogledajte kod korporativizacije EPS-a, malo se govorilo to u javnosti grada, da li je neko iz grada, iz gradskog rukovodstva, gradonačelnik podigao glas, a morao je da podigne glas. Kod korporativizacije EPS-a, jugoistok prelazi praktično pod kapu, pod jednu kapu jednog sistema, gde ste na taj način, kroz taj holding sistem EPS-a, imali više sistema koji su regionalno raspoređeni, pa su ti ljudi, na hiljade ljudi, primali plate upravo u gradu Nišu i deo poreskih davanja su išla u budžet grada. Na ovaj način ste direktno sa jednim potezom gumice skinuli te prihode gradu Nišu i taj prihod apsolutno ide na centralni nivo. Pogledajte šta se uradilo sa usvajanjem novog zakona o privrednim komorama. Nema regionalne privredne komore kao pravnog lica.
I ko je digao glas? Vi imate ljude koji su na vlasti, koji treba da se bore za i samosvojenost i za uticaj ovog grada, ali u isto vreme dižu ruke i glasaju za jedno takvo rešenje. A koliko za Niš može... Govorimo o medijima, svaka čast, Južnim vestima, zaista jedan od retkih slobodnih medija, pravih medija koji je otvoren i za opoziciju i za stranke na vlasti, ali Niš nije smeo da tako lako ostavi tu mogućnost da ima svoju regionalnu televiziju. I mi smo se kao poslanici borili upravo za to i davali amandmane boreći se za regionalni značaj. Koliko poslanici mogu da se izbore za svoj grad? Da budemo realni, pre svega poslanici vlasti. Pre svega poslanici vlasti i ljudi u političkom smislu. Mi smo kao poslanici opozicije naravno glasali protiv tog rešenja, jasno i glasno govorili protiv takvih rešenja i rekli da za 100% budžeta koji je odvojen za RTS i za radioteleviziju Vojvodine, potrebno je samo 2% da bi dva regionalna servisa u Nišu i u Kragujevcu ostala i funkcionisala. Samo 2% od tih 100%. Niko od poslanika iz Niša, sem naš opozicionih poslanika, Dušana Milisavljevića, Blaška Bradića i mene, nije glasao za ta rešenja. Podnosili smo i amandmane da bismo doprineli tom rešenju i sačuvali nešto. To isto smo radili i oko regionalne privredne komore i oko mnogih drugih rešenja, ali nije bilo glasa iz samog grada. I to jeste suština političke scene i odlučivanja i podizanja samopouzdanja političkog svakog pojedinca, ali i građanskog samopouzdanja u Nišu. Jer Niš neće biti uspešan grad ukoliko nema tog samopouzdanja i ukoliko se ne podigne taj politički nivo uticaja grada Niša na vođenje centralne politike u Republici Srbiji. I počeli ste sa tom najavom da li je 7. ili 10. mesto ili neko drugo mesto na republičkim listama. To može u nekom delu da govori o tom statusu, ali to nije dovoljno. Potrebno je uticati na nivo izvršne vlasti i uticati na mestima gde se donose te odluke. Mi, nažalost, u Srbiji sada imamo samo jednu tačku, jednog čoveka koji donosi te odluke, a da njegova politička struktura prosto nema ni hrabrosti, ni smelosti, ni volje, da utiče i proba da zaštiti svoje građane i grad Niš, ali i ostale gradove u Srbiji. Gospodine Ćiriću, hvala vam na gostovanju, na svim odgovorima. Ovo je bila emisija 15 minuta, a moje ime je Jelena Canić.